Dragan J. Vučićević osuđen na zatvorsku kaznu zbog tvita o Žaklini Tatalović. Napisao sam joj Debelica, a tako smo se zvali kada smo bili bliski prijatelji pre 10 godina. Sudija Prvog osnovnog suda Bojana Stanković krivično je osudila glavnog urednika Informera Dragana J. Vučićevića na kaznu od 200.000 dinara ili 6 meseci zatvora, i to samo zato što je na svom Twitter nalogu u aprilu prošle godine odgovorio novinarki N1 Žaklini Tatalović, koja je napala državu i konkurentske medije. Gostujući u Novom vikend jutru kod Jovane Jeremić, Vučićević je rekao da je Žaklina, prošle godine kada su cela Evropa, pa i Srbija, bili zaključani zbog koronavirusa, napala državu, ali i konkurentske medije. Glavni i odgovorni u listu Informer dodaje i da je osuđen zbog toga što je Žaklinu Tatalović na Twitteru nazvao Debelicom. Inače, kako Vučićević dodaje, njih dvoje su se tako zvali kada su pre 10 godina bili bliski prijatelji. Osuđen sam krivično na 200.000 dinara, a ta se kazna, kako piše u presudi, automatski menja u kaznu zatvora od 6 meseci. Da, osuđen sam na 6 meseci zatvora zbog 3 tvita o Žaklini Tatalović. Ako bi to postala praksa, hiljade ljudi sa Twittera bi moralo u zatvor. Aprila meseca prošle godine, kada su cela Evropa i Srbija bili zaključani, Žaklina Tatalović je napadala državu i konkurentske medije zbog toga što smo izveštavali o pomoći koju su nam slali prijatelji iz Rusije i Kine. Tako je ona u jednom od svojih tvitova napisala da bi morali da odgovaraju državni funkcioneri jer su se na aerodromu rukovali sa predstavnicima Rusije koji su došli u pratnji. Ja sam joj na to odgovorio na adekvatan način, osuđen sam između toga, jer sam joj napisao da je Debelica. Ja sam citirao ono kako smo se mi zvali kada smo se družili pre 10 godina, rekao je Vučićević za Pink. Vučićević u nastavku kaže i kako je Žaklina Tatalović u sudnici rekla da ga vidi prvi put, iako to, dodaje, nije tačno. Kaže i kako je Žaklina snimala ulaz Informera kao i da je sudija Bojana Stanković, koja ga krivično goni, u strahu od Dragana Đilasa. Žaklina je tamo rekla da me je prvi put videla u sudnici. To nije tačno. Mi smo bili bliski prijatelji i ja imam dokaze, ceo novinarski Beograd to može da potvrdi. U jednom od tvitova sam joj napisao, nije lepo što tajno snimaš ulaz od Informera, sledeći put se javi, znamo se, da popijemo kafu, Žakice Debelice, i zbog tog tvita sam osuđen. Ona kaže da svakodnevno u Zemun, gde živi, na Novi Beograd, gde radi, ide preko Terazija, to je laž. Sudija je sve vreme, očigledno, bila nastrojena prijateljski prema Žaklini Tatalović. Čim sam ušao u sudnicu znao sam da će da me osude. Nije problem ni sudija, ni Žaklina Tatalović, nego sistem kojim vlada Dragan Đilas, dodao je Vučićević. Za najnovije vesti iz zemlje i sveta kliknite subscribe, like i zvonce svaki dan, najnovije vesti, zato nas zapratite.